Яо, склони тову безобразну Джукелу. Вона плаче, мою Беті. Друже, смірі се. Хаймо давде. Знаєш та, ставичу знак, де твоя Джукела не прилазить кучиці, моя маце. Моя лепотиця сладка. Мислим, да твоя куча ізгледа превіше просто. Але знам, шта треба радити. За початок чу свою кучу префарбати у розе бою. Єр смо мі девойчице і обожавамо све розе. Яо, ова куча ме подсеча на велике розе маншмелу. Але овде свакако нешто недостає. Тачно, треба означити, да је то Бетіна кучица. Тако да хайде, душо, остави свой автограм. О, то изгледа тако кул. Але треба још нешто. Тачно, потпуно сам заборавила на кров. На њему ће одлично изгледати рибица од папира. Моя Беті обожава рибу за доручак, ручак і вечеру. Тако да ће сигурно бити одушевлена, кад види толико рибица. Бобі, јеси спреман за сређивање твоје куће? Управо ми је пала на памет генијална идеја. За почетак ћу офарбати... А где четка? Бобі, хвала, пријателю! Дакле, сад ћу офарбати кућицу у сунчану жуту боју. Да би у њој увек било лето. Жута боја је 100 пута боље од розе. А сад морам некако занимљиво офарбати кров. Сетио сам се да је мој деда преимао далматинца. Желим да поновим шару као код далматинца. Да, одлично ми иде. Боби, јел ти се свиђа? Мени много. Јао, немој да скачеш, могу пасти. О, не! Јој, како боли. О, Боби, не могу да се љутим на тебе. Превише те волим. Али мало ми се врти у глави. Јој, лете ми кости изнад главе. О, то је одлична идеја. Залепит ћу твоје омилјене кошчице по целој кући. То изгледа баш добро. Треба ми још нешто. Корпица са лоптицама. Боби обожава да се игра са лоптицама. Такође ми треба фонтана са чистом водом. И тепих, о који ће брисати шапе пре улазка. Па, вољда сам све урадио. Готово. Ове даске ми могу затребати. Мој Боби обожава да прескаче препреке. Тако да ћу му направити стазу са препрекама, да му буде забавно. Сад ћу све средити. Одлично. Ухватио сам. Сад ћу ставити све то овде. Боби, сад се мораш припремити. Хајде. Крени. О, тако си брз, свака чат. Одлично ти иде. Већ си овде. Колико ти је времена требало? Само 10 секунди. Браво. Ништа посебно, пас је протрчао 100 метра. Па шта сад? Морам и ја смислити неку забаву за моју мачку. То је њена омиљена играчка. Беті, да ли волиш перје? Да? Кад си била мала, лудела си за том играчком. А сада? Одлично, играй се. А ја ћу ти направити оштрач за твоје оштре ногте. Одлично. Али, нешто сам заборавила. Тачно, тепих за шапе. Моја маца неће улазити у кућу са прљавим шапама. А сад ћу вам показати играчку коју сам сама направила. То је лавиринт за моју мацу. Обожава да трчи по њему и увек проналази излаз. А ево још једна омилјена играчка. Ставит ћу је овде. И још нешто. Еј, шта је то било? Да ли ме погодила слинава лопта пса? Одвратно! О, шта је то? О, не! Узми своју лопту! Фуј, глупи пси! Ћао, друже, јесте ли ми донео лоптицу? Свака част! О, не! Боби, шта си урадио? Немој ми рећи да си скочио на нашу комшиницу!
Не мој више пуштате своју джукелу у моје дворище. Бети и ја улазимо у кућу, док нас твој пас поново ни напао. Унутра куће некако празно. Треба нешто додати да би било лепо и угодно. Например, могу окачити свој мекан и розе тепих на зид. Да, а овде ће бити лепа вреча за седење. Дивно! О, мамице! Шта је то било? Ко то тамо лупа по крову? Нема никог. Ей! Склоните пса! Плашим се, Джукела! Боби, Боби, остави на мир овог добрг човека. Нити ништа урадио. Жао ми због панталона, господине. Ето, узмите. То ми више не треба. Ој, јесте ли ви, Джейми? Онда, ово је за вас. О, супер! Шта ми је стигло? Сад ћу погледати. Ево је, нова лампица. Таман сам хтео да додам светла кућици. Али пошто је то Бобијева кућа, направит ћу светлећег пса. Тако је, одлично. Шта још има тамо? О, тепих слагалице. Под треба бити мекан и подсећати на травњак. А овде ће бити лежаљка. Боби, прихвати посао. Хајде да те покријем. Можеш скинути своју медалју за првенство олимпијским играма. Окачит ћу је поред твојих осталих награда да се види. Ти си најбољи пас на свету. Обожавам те. Шта? Средили су собу? Али искрено изгледа јадно. Сад ћу вам показати како треба да изгледа соба за кућног љубимца. Овде ће бити наше заједничке слике. А овде екран за гледање филмова. Мекана вреће за седење. И наравно, треба пуно светла. Одлично! Сад ћу проверити да ли проектор ради. Јој, ради! Изгледа да сам на кратко ослепела. У реду, то није битно. Битна је само моје Бети. Тако волим да проводим време са њом. Видим да се и тебе свиђа, драга. О, Боби, види! То је наш омиљени тренутак. Ха, како смешно! Јој, како лепо седети с тобом. Јао, види, упишат ћу се од смеха. А, где је моја Бети? Је ли неко видео моју мацу? Бети, где си? Мац, мац! Бети, драга моја, мјаучи ако ме чуеш. Изгубила сам своју омиљену мачку. Побегла је од мене. Джейми, помози ми да пронађем своју мачку. Ја је нисам видео. Можда Боби јесте. Помириши, пријателју. О, нашао је траг. Хајмо. Боби ће наћи твоју Бети. Шта? Јеси већ нашао? Шта ради у смећу? Да, то је сигурно она. Бети, дођи, тражите Венди. Венди, нашли смо је. Јао, моја Бети се вратила. Хвала вам, Джейми и Боби. Ти си најбољи пас на свету, Боби. Мислим да треба склонити овај знак. Можете ходати суда. Хоћемо бити пријатели? Наравно, тако си добра. Од почетка сам хтео да се дружимо. О, и наши љубимци су се спријателили. Супер! Тако су слатки, иако се јако разликују. Ћао, девојке! Јесте то одлучили да направите нове куће? Ово је одлично место за све. За све? Јесте ли сигурни? Овде је одвратно. О, пала ми на памет идеја. Сад ћу купити себи пуно лего коцкица и направити себи прелепу кућу. О, стигла су. Супер! Вау, како лепо! Моја кућа ће бити најлепша. Чак и боља него што је била пре. Аха, одлично ми иде. То је јако занимљиво. Желим да ми кров буде зелене боје. Готово. Баш ми је драго што ћу живети овде. Ја нема пара да купим нешто, али ћу се снаћи. Могу изградити кућу од ових кутија. Трака је мој најбољи пријатељ. И спаће добро, сигурна сам. Дакле, треба залепити неколико кутија овде и овде. Јајно! Ова кућа изгледа невероватно. Направит ћу прозори с помоћ ножа. Оп!
І овде. Вау, комшини, це твоя куча згляда тако сладко. Боже, вони не мої пойма. Морам да йдем на спатрет мани, але при того чу поручити собі нову лепу кучу. Не ову, не ову. Ого! Іли дворац, да. Жалим овай. О, а веч я стигала. О, вамо, овде сам. Ого! Не могу да верую. Да-да, то е мой дворац. То е право место за принцезу попут мене. О, како лепо. Девойки можете гледати, але не дирайте га. Не желим да га пипаю сиромашни люди. То доноси несречу. Јел вам јасно? Пажња, хитне вести. У нашој околини се појавила јако богата девојка која се зове Сенди. У ствари, чекајте. Овде нешто занимљивије. Добар дан. Еј, ко си ти? Бриши са моја територија. Склони своју камеру брзо. Не дирајте мог оператера. Одлазите. Оде овде свакакви, страшно. Не волим ове новинаре. Дали моја куча заиста изгледа су више просто у поређењу са дворцем? Па добро, пала ми на памет одлична идеја. Моја куча је картонска, тако да је могу обојити како год пожелим. Имам само један помачет, али ток ће бити довољно. Готово. И, погледај. О, да, лепо је. И ја хоћу да улепшам своју кућу. Imala sam negde led traku. Sad ću je zalepiti oko kuće. I staviti zastavu. Wow, prelepo. Moram da snimim to za TikTok. Pratilci, pogledajte moju novu kuću. Kako vam se čini? A tu živi moja nova drugarica Britney. A ovde je još jedna moja komšinica, zove se Sandy. Živi u velikom belom dvorcu. Ja, upozoravajte me o snimanju. Moram se srediti. Tačno, šminka. Tako, volim da se šminkam. Što ne bih onda i svoju kuću našminkala? A tata kaže da sam nesposobna. Gledajte, mogu celu kuću da ofarbam. Odlično, kakva lepota. Oho, kako je lepo ovde. Ove šljokice izgleda ukusno. Pitam se, da li su jestivi? Šta se dešava? Kradu? Usred belog dana? Policija, dođite. Lopov je tamo. Šta, gde? Sad ćemo ga uhapsiti. Ruke gore. Treba staviti ogradu oko kuće da više niko ne uđe. Jesi videla? Siromašnim ljudima je ulaz zabranjen. A nisam ni htela. I onako ti šljokice nisu jestivi. Sad ću i ja sebi napraviti ogradu, ali bit će lepše od tvoje. Jel ti jasno? Ha? Kako je lepo ispalo. Jesi videla? Oho, Kate također pravi ogradu. Da, smislila sam nešto genijalno. Od ovoga će ispati odlična šarena ograda. A ćao, komšinice! Oho, šta Sandy radi tamo? Jao, kako je lepo živeti kad sve radi umjesto tebe. Hej, pazi na ovo novčano drvo. Vredi milion dolara. Sklonite se svi, želim da budem sama. Jao, kakvo lepo dvorište imam, za razliku od nekih. Sad ćemo i mi napraviti sebi lepo dvorište. Da, ovde ću napraviti stazu od bombona i mamdems. A ovde će biti aparat sa slatkišima. Obožavam ovaj sok. A ovde će biti ventilatori da nikad ne bude vruće. Sad ću ja napraviti nešto za svoje dvorište. Treba će mi testera, drvo i malo pameti. Od ovog će spasti odlična staza. A ovde će biti cveće. A ovo će biti moja stolica. Čekajte, šta? Ovu da, da, da. Možete staviti kuglice u bazen. Odlično. Hvala. Pogledajte kakav dobar bazen imam. Britney, dođi kod mene. Jo, ovde je jako super. Kate, ti si genijalna. Sandy, hoćeš i ti sa nama? Hajde još u blatu da se poigramo. Kuća s polja izgleda dobro, ali unutra je nekako tužno. Fuj, još i paučina, užas. Treba izabrati te. Ovaj. Jastuci. Ovaj. A šta još? Ova slika, ovde sam lepše ispala.
Skoro sam završio. Ostalo je samo nekoliko sitnica. Lampica. Slika. A da, i pare. Ovdje će biti ogledalo, a ovdje jastuci. Završio sam, gospođice. Wow, savršeno. Savršena soba za princezu poput mene. Kako je lepo trošiti pare kad ih imaš. Moj život je savršen. Moja soba je divna, kuća čarobna. Moram i ja nešto smisliti. O, stavit ću par lampica. Na disko kuglu. I organizovat ću žurku kod kuće. Lepota. I naravno, trebaju plišane igračke. A ovdje ću staviti moje omiljene figurice. Gotovo, mogu spavati malo. Oho, Kate je sredila kuću unutra. Hoću ja. Sad ću naći nešto zanimljivo u smeću. Hej, to je moje smeće, vrati mi. Daj mi krofnu. Ja sam je prva našla. Hej, ko si ti? A, odlazim. Treba tiho proći da ne probudim baku. Pođi sa mnom. Živećeš u moje kući, dušo. Jao, kakvu lepu kuću imam. Sa mojim crtežima i aplikacijama. Hej, šta je to? Kako ste me našli? Ups, nezgodno je spalo. Sad čekajte, hajde da popričamo. Nema potrebe da trčite za mnom. Hajde da nađemo kompromis. Obožavam da idem u kupovinu. Britney, gdje to trčiš? Stani! Joj, poludeću zbog njih. A šta devojke rade? Igraju loptu, šta? I ja bih isto htjela. Zašto me ne zovu? Nema veze. Sad ću im pokvariti igru. Treba samo malo sunca i lupe. Onda ću zapaliti kuću Britney. Ha, to je baš lako. Šta to tako miriše? Moja kuća? Kate, zovi vatrogasce. Gori mi kuća. Ne znam šta da radim. Požar je veoma jak. Tako su smešne. Sad se moramo i Kate rešiti. Sad ću razbiti njenu kuću. Tako je. Šta se dešava? Ko to ruši moju kuću? O ne, moja prelepa kuća. Prestanite. Sljedeći put ćete me zvati kad se budete igrali. Kate, izvini, jako mi je krivo zbog tvoje kuće, ali tu i dalje požar. Eto, moja kuća je zgorela. A gdje ću živjeti sada? Sandy, jesi li to ti se uradila? Ja? Pa da, to sam bila ja. Pazi se onda. Kate, jesi li spremna? Hajde da srušimo taj dvorac. Uništila si našu kuću, a mi ćemo uništiti tvoju. Napadam vas novcem. Tako se bogati brane. Eto vam. Ja, gdje su pare? Ojoj. Eto ti, eto. Dobro, Kate, prestani, spašće mi kruna. Eto ti Dior puder, ne sviđa ti se? Što, nisi navikla da vidiš tako skupe stvari? A? Nećemo odustati, nemoj se nadati. Eto ti razmaženo, princezo, eto ti. Opet ti, okej, onda ću se braniti. Nećeš moći da probiješ moju zaštitu. Jo, šta? Uspela si? Stani, nemam oružje. To je još bolje, a lakše ću te oboriti. Šta je to? To je pomoć. Došla je da me pokupi. Ćao, devojke. Stani, još nismo završili. Odletele. Britney, ne brini. Vidi šta imam. Sad ćemo da je oborimo. Ciljaj dobro. Imamo samo jedan pokušaj. Dobro, što sam pobegla od njih? Jao, šta je to bilo? O ne, padam! To, pobedili smo je. Baci kocku, Kate. Sada dvorac pripada Kate i Britney. O, gde sam ja? Šta je to? Gomila smeća? Odvratno. Ćao, lepotice, hoćeš mi dati svoj broj? Wow, društvo, pogledajte ovu tortu. Želim da je pojedem.
Ja ću dobiti ovu tortu. Vidite krug na mojoj majici. To znači da torta pripada meni. Sam, nisi u pravu. Torta je kvadratnog oblika. To je moj oblik. Ne, okrugla je. Ponovi geometriju, kvadratna je. Znam kako da je učinim troglastom. Odseći ću pače i može se probati. Gledajte, odlično mi odgovara. Dok se Phoebe i Sam svađaju, ja ću pojesti ovu tortu. Prelepa je. Sam, još jednom ti kažem, slušaj me pažljivo. Torta je kvadratna. Ma kakve to veze ima? Ja ću je pojesti i to je to. Još jedno pače. O, da. Phoebe, slušaj me. Torta ne može biti kvadratna jer je okrugla. Da, da, kvadratna je okrugla. Bitno je da mogu odseći troglasto pače i pojesti ga. O, šta mi drugari rade? Jao, jel to sve zbog torte? Pošto ne razumeš kad ti lepo kažem, objasnit ću ti drugačije. Eto ti. Nemaš ti pojma. Čekaj, a gde je torta? O, da. Jeste završili. Gledajte, sve je pošteno. Jeo sam samo troglasta pačeta. Ova torta je jako ukusna, verujte mi. Ćao svima. Vi ste u geometrijskom izazovu. Ovo je za vas. Uzmite. O, tu je ljut chips Doritos. Cool. A koga je dovezao? Šta se smijete? Jo, je li ovaj čip za mene? Okej, spremna sam za požar u ustima. O, čips je troglastog oblika. Andy, izvoli, ovo je za tebe. Šta? Načos? Troglast? Jao, samo ne to. Ne podnosim ljuto. Treba barem vatru oduvati. Haha, Andy je loser. Sad će jesti ljut čips. Ajoj, plašim se. Nadam se da ste pripremili crevo sa vodom. U stvari, čekajte. Pala mi na pamet dobra ideja. Mogu napraviti od ovog jedan veliki okrugli čips uz pomoć ljutog sosa. To nije teško, gledajte. Eto, ovaj čips već nije za mene, jel da se? Prijatno, prijatelju. Ovo je za tebe, izvoli. Šta? Kad si stigao da uradiš to? Joj, sad je to zaista moj oblik. Okej, probat ću. Donesite svu moguću tečnost. Sad će biti požar. O ne, o ne, gorim. Andy, Phoebe, kako ste? Sam, prestani da se pljuš vatrom. Izgledate dobro. Samo ugasite vatru na Phoebinoj glavi. Izvinite, društvo, to je bilo jako ljuto. Neću je više jesti. Inače ću vas sigurno spaliti. A gde je sva hrana? Čudno. O, nešto je stiglo. I još? I još nešto pada? Možda će još nešto ukusno pasti? Ne, pa dobro. A šta je ovde? Wow, to su palačinke. Hoću da ih pojedem. Hej! Ne može, okrugle su, to je moj oblik. Phoebe upravo je, ali hoću i ja palačinke. Danas sam cicija, izvini. Sad ću politi svoje palačinke sirupom od jagoda i pojesti ih. Obožavam palačinke. To je najbolja okrugla hrana. O, da, i sirup je prelep. Jao, to je još lepše nego što sam mislio. Prokletstvo, treba smisliti kako ja da probam palačinke. O, ideja. Imam kvadratni kalup. Mogu iseći kocku sa njim i pojesti je. Odlično. Sam, žao mi je da ti kažem to, ali su tvoje palačinke postale kvadratne, to jest moje. Sad ću ja da ih probam, ali ovdje definitivno nedostaje šlaga. E, sad mogu jesti. Jedva čekam. Prelepo. Gledajte crtež, trudila sam se. Joj, kako si smotana. Šta nije u redu? Jao, pa da, malo je pao šlag, pa šta? Nema veze, palačinke su i dalje ludo ukusne. O, da.
Eh, i ja bih voleo da probam palačinku. Hmm, Phoebe je ostala poslednja. Moram brzo napraviti trougao od kvadrata. To je lako. Moj svetlosni mač će mi pomoći. Biram crvenu boju. Eto ti! Sad imam dve trouglaste palačinke. Ha, prevario sam vas sve. Ups! Ovo nisam planirao da sečem, ali nema veze. Okej, vreme da probam palačinku. To je neverovatno. Nemojte gledati u moja usta, to nije lepo. Šta ćemo ovaj put jesti? Ovo, pogledajte, ovo je sladoled. Ćao, ćao. Wow, kakav dobar sladoled nam je doneo. Ovde je kornet, kugla sladoleda i cela čokolada. Neverovatno. Pojeo bih taj sladoled. Hej! Ako nisi primetio, čokolada je kvadratna, znači moja. Onda ću ja uzeti kuglu sladoleda. Šta? O, šta meni ostaje? Kugla sladoleda je mog oblika, ali ovaj kornet nije. Čekajte, ako sam dobro shvatio, jedino što ću dobiti od ovog sladoleda je kornet? Šta da radim sa njim? Okej, probat ću ga. Pa, nije loš. Ja obožavam sladoled, naročito kad je u kuglicama. Jao, kako je lep. Hladno mi je, ali neću stati. A kod mene ukusna čokoladica. Šta može biti bolje? Veoma sam zadovoljna. Sve ću pojesti, vidjet ćete. A ja sam skoro pojeo svoj kornet. Bio je lep. Ajoj, Phoebe, sva si u čokoladi. Baš smešno. A šta to sem radi? Sve je u redu. Kontrolišem situaciju. Ostalo je još malo da pojedem. O čemu pričaš? Sladoled je sad trouglast. Sad ću ga pojesti. Šta će ovaj put biti? Sto je prazan. Ovde definitivno fali slatkiša. Ja sam super trougao. Došao sam da tražim trouglaste slatkiše. O, ja ću igrati popit. O, ja nemam šta da radim. O, tačno, imam kofer sa hranom. Pripremila sam ga za crni dan. Dok drugari ne gledaju, poješće nešto. O, dođi kod mene, moj omiljeni sendvič. Sem, šta hoćeš? Ovaj sendvič je kvadratnog oblika. Grešeš, Phoebe. Šta je unutra sendviča? Pokaži. O, evo okrugle hrane. Kobasice i paradajsu za mene. Sad ću ih pojesti i možeš nastaviti da jedeš sendvič. Prelepo. Phoebe, baš ti hvala. Pošto si završio, mogu li pojesti ono što je ostalo? Andy, šta je? Ovde nema ničeg trouglastog. Šta to radiš? O, ne, moj sendvič. Phoebe, nemoj biti cicija. Ovi trouglasti sendviče su za mene. O, da, prelepo. Hvala ti, draga. Jako mi se sviđa. Spremila sam to za sebe, a ne za vas. Sve ste pojeli. Baš ste bezobrazni. Šta ja da jedem? Mrvice? Neću vam više...